Dan naše škole je 29. novembar, dan rođenja našeg velikog pesnika Dušana Radovića. Mi ove školske godine slavimo 57 godina, odnosno naša škola slavi 57. rođendan. Ja predlažem da prvo kažem šta smo sve radili ove godine i u čast rođendana naše škole. Imali smo likovni i literarni temat na temu života i dela Dušana Radovića. Svi učenici od 1. do 8. razreda naše matične škole i izdvojenih odeljenja su radili radove i po 3 najuspešnija rada iz mlađih i starijih razreda će dobiti nagrade. Ukupno 6 likovnih radova će biti nagrađeno i 6 literarnih radova. A naša škola ih uvek čuvala. Najlepše ti hvala. Radujemo se svakom tvom danu, a plavog zeca čuvamo na dlanu. Dok razbojnik Kađa spasava Nađu, onda strašan lav pojede Trampa, a možda i Lađu. Volimo i Klaru, koja je živela za mačke svoje. I učenici i nastavnici škole moje će uvek slaviti i nije bilo straha, jer se on nije plašio mraka. Imao je raznovrsna dela, njegova mašta bila je smela, za velika i mala odela. Čitaoci je ispunjavao vedrinom, osjećanjem za meru, da i dok čitaju imaju veru. Gradio je u pesmama maštovite slike. Kada ih danas na internetu nađemo, možemo da pritisnemo. Nije manje ličio na dete, a više imao dušu deteta. Tako su govorili o njemu. Dušan Radović je naš srpski književnik, pesnik, pisac, novinar i urednik dečjih emisija na radio i televiziji, dečjih časopisa i TV serija. Rođen je 29. novembra 1922. godine u Nišu. Bio je obrazovan i prosvećen, ali je posjedovao i toplinu i marljivost što se može uočiti kroz njegove pesme i priče. Smatrao je da pisanje treba da radi.